Evo ti velam, ja sam kazala... Evo što se dešava iza scena. Evo, pogledajte kako se mi pripremamo za ovu večerašnju predstavu. A da ja krenemo kao neki uvod, nešto. Ajde, a? neki uvod, to da ne. Eto, dakle, skoro je 18 časova, imamo još sat vremena do premijere predstave Ljubomora. Nalazimo se iza scene, ko što možete da vidite. Pa ajmo ljudi, ko će prvi? Ajde nam kažete nešto. Evo ovo što čita tekst, Marijane. Pozdrav, a ti kao čitaš tekst, a u stvari si na Facebooku. Reci mi kako se osjećaš oko predstave. Strašno. Reci mi, Mogu idemo ja dalje. nešto Ajmo da sve kažem isto. za dnevnik? Naravno. Mogu, spremni smo. Yes! Bravo. Ništa, želeo bi Da pozdravim tetku iz Mirjeva. tetku iz Zemuna, Pozdravljam premijera Vučića, predsjednika Nikolića i tako dalje. Naročito nama koji prvi put glumimo, da, to je ipak nekako... Sad, nadam se da ti nemaš treme, kao ja. Ja nemam pojma, sam blokirao skroz, znate, ne znam šta ti kažem. Ne, ali atmosfera je super. nešto da vidimo. Ido, Malina, kaži nam. Malina. Trema. Trema. Nadamo se da će sve biti okej, reci nam. Ja sam Olga, znate, doputovala večeras direktno iz Moskve. Ohoho. Evo vidite sa šubaricom. Pazi krpice. Sad se tresem da vam kažem, ali to je zbog minus stepena samo. Okej. Inače, radujem se da... Jesi prenela predsjedniku Putinu moje srdačne pozdrave i ovo ono, to. Da. I to i ono, ovo. I poslao vam je Šta mi poslao? jednu pravu rusku. Šećerlema. Vodku. Ja mislim da je. Pa dobro. Bravo. Čeka vas Je posle ona predstavlja. stolična je. Po zasluzi, samo po zasluzi. Jeste. Da se malo mi sklonimo od Putina, pa da vas pitam šta vi očekujete večeras od ove predstave, kako će to sve... Mi očekujemo dosta raznovrsnih, diverznih scena, u svakom slučaju pozitivnih. Okej. Si htjela još nešto da kažeš, da pozdraviš i ti tetku iz Mirjeva? Da, to bi ja... Pozdravljam Vujka iz Češljeve bare, Eto. Ajde, pozdravit ću tatu. Ljubomora je najgora na Gospodin svetu. Željko će sada nešto da nam predstavi večeras. Kako se osjećate? Evo, ja se osjećam, čujem se na daleko, mogu da kažem da se baš onako osjećam, zato ste se svi Više se sklonili ne od osjećam. mene. Jeste. Evo, ja očekujem da ne blokiram večeras, da ovo sve bude okej. Biće sve okej. Nadamo se, sad idemo ovamo malo. Da li imate tremu? Da vidimo, pa trema je tu pozitivna Dobro, trema. okej. Dakle, vidjet ćemo kakva će posjećenost biti. 11. takođe predstava isto Ljubomore u 21. Bečkom bicirku. O tome Simenstrasse, ja? Simenstrasse 26, jel tako Marija, neko se ne varamo, 26. Jest. Ajmo malo, idemo na scenu ovako pre nego što... Okej, pa... Da vidimo šta se to dešava i koga mi imamo ovdje na sceni trenutno pre predstave. Dobro večer. Dobro večer, pozdrav za vas ljudi, evo imamo nešto manje od sat vremena do početka, to jest do premijere predstave Ljubomora. Recite nam kako se vi osjećate i šta očekujete od večerašnje predstave. Evo, hoćemo prvo sa gospođom Nevenom, nam se predstavite. Ja se osjećam divno, bez treme, nikada je nisam ni imala. Mislim da ćemo uspeti u onome što smo počeli. Glumci su izvrsni, samo nam treba još dobra publika da nas podrži i to je to. Bravo. Idemo gospodin Aleksandar, naš poznati Žorž. Da, čujem. Recite nam, šta vi očekujete večeras? Pa sve najbolje što će biti. Mi smo spremni, publika je tu i oni će da odluče kakva je situacija. Bez treme, bez ičega, napred naši. Nego šta? Evo ljudi, da pogledamo kako izgleda ova naša sala. Onda ćemo da snimimo kako će izgledati kad bude puno. Evo, veliki pozdrav i vidimo se ponovo. Pozdrav.